Dobro večer, evo sad najzad da se pozdravimo, ali smo se malo čas vidjeli. Voli vas i ljubi, i pored ovaj gripa i ostali stvari, vaš prijatelj Minimax, to sam ja. Dobro večer. Ja sam evo iz čistog zezanja snimio 3 ploče za Jugodisk i već su 2 zlatne, pa sam evo večera s vama i to mi je drago. A pošto ne znam ni da pevam, ni da sviram, niti ovaj, znam uz gajde, niti... Ponekad sviram onako malo za male pare, ali dobro. Ponekad zviznem nekom i tako. Ja ću vam onda reći nešto ako treba polusmešno. Evo, za one koji me prvi put vide i pitaju se koji je ovaj što se prošvrcao među pevače. Ja sam dakle taj Milovan Ilić Minimax koga bije glas da sam od predno 3 godine 4 probijač Lepe Brene. Smatra se da sam ja ovako malo isprobio. Ona je stvarno prvi put nastupila kod mene u emisiji ovaj, nedeljno popodne i tako dalje. Tako da me danas dan je, gdje god dođem u koji grad, odmah vataju za Brenu. Te deti je Brena, te što nisi dobio Brenu, te je Listina dobila neko crnče, pa ako ona ima velika primanja, pa možda dobila i crnče, šta je znam. Pa je Listina da su izboli noživima, rekao, pa možda, rekao, ali ne vrlo noživima, da bi uzeli nešto malo mekše i tako. I tako meni s jedne strane ovaj, malo smeta što me vataju za Brenu, a opet s druge strane, zamislite koja bi tragedija bila, recimo da sam mjesto Brene probio Đoku Marjanovića, pa da me svi vataju za... Za ovog Marjanovića, da. Dobro, nego ovaj, šta još da vam kažem o sebi. Ja sam jedan tip ovako veoma tvrdoglav. I to sam tvrdoglav od rođenja. Ja sam se recimo rodio posle podne samo zato da nateram babicu da radi preko vremena. Sad se već malo bolje znamo. Inače ja se bavim raznim ovako stvarima. Pričam na radiju, na televiziji. Evo snimam malo i ploče i pričam ovako neke stvari. Da se ljudi malo nasmeše u ovo krizno vreme. Čak sam nedavno predložio nekim drugima od Ozgoda ovaj, da se spare Milka Babović i Mladen Delić. Kaže, a što baš on, par ko to je bilo strašna stvar. Rekao, vidjeli bi se rezultati već posle jedno 7-8-9 mjeseci. Pa kaže, šta bi se dobilo? Pa rekao, sigurno bi dobili jednog malog Baneta Vukašinovića. Tako da, ovaj, onda sam ja recimo predložio da se Ibarska magistrala nazove Put 8. marta. Kaže, što? Pa rekao, sve rupa do rupa. Tako da ja imam raznih ovako predloga. Da. Ja recimo u slobodnom vremenu dosta razmišljam. Ja sam recimo nedavno razmišljao i smislio kakve razlike između Rock Hudsona, vi znate ovoga što je riknuo zbog kontrarokanja i tako. I ovog našeg Roka Petrovića. I došao sam do zaključka, razlika je u tome što naš Rok Petrović sam zna da se spusti, majstor je za spust, a Rok nije znao pa su mu drugi spuštali. Pa da. Inače, to je sve počelo još oko onog Stevena, vi znate, dinastije i tako dalje. Je li vam teško bez dinastije, a? Jeste, a? Lepo bilo, ono, svako večer ti uđe u spavaću sobu Crystal, pa Alexis, pa Sammy Joe, pa Steven. Dobro, kako kome, mislim. Ja sam nešto razmišljao isto, zbog čega su Jugoslaveni toliko volili tu dinastiju. Došlo sam do zaključka, a to zato što se u toj dinastiji, kao i kod nas, ne zna ni koga, ni dokle, ni zašto, ni ušto. Ono, prilike lud zbunjenog. Dobro. Ali znate šta, ja ne volim da pričam o tim nekim ovaj stvarima. Ja više volim ovako da pričam neke šaljivije stvari, vedrije, o nekim pevačicama, glumicama i tako. Ja sam teo da probijem recimo Ilanu. Samo mi ne da njen muž. Kaže, bolje da vidi ti kući pa probije tamo. Sad znate zašto je Ilana poluprobijena. Znači, ja sam bio nedavno na jednoj turneji, boga mi ne nedavno, bi ima već skoro godinu dana, a bila jedna velika turneja sa puno pevača i među njima je bila Biljana Rejstić. Vi znate Biljanu? Ona divno imitira, divno peva, izgleda tako šta ja znam. Stvarno je da divno, mi smo prijatelji, ono prva klasa što se kaže, i idemo tako iz grada u grad, jedna maratonska turneja. I u svim tim sportskim halama gdje smo gostovali, uvijek ima 2 garderobe. Jedna za nas mužjake, a druga za muškarce, mislim. A druga za drugarice. Jednog dana greškom upadnem u tu žensku garderobu. I kako sam otvorio vrata, naletim na Biljanu Ristić, a ona gola skroz. U meni neprijatno, u Božju materijalu. Ja ovaj, odmah zalupim vrata, rekao, izvini, rekao, Biljo, ništa nisam vidio, a vidio sve kakve nisam vidio. Kad ona otvori vrata, kaže, izvoli, kaže, uđi, kaže, mi smo naši, kako rekao, da uđem bre, ono, ko da sam upao, recimo, u fabriku Domina i to ono, radionice da prave duplo golo. Kako rekao, da uđem bre, rekao, kad vidiš da ništa nemaš na sebi, čak i mene, odnosno, čak i mene sramota što, mislim, gola, recimo. Kaže, nisam ja to gola, kaže, ja to spremam novu imitaciju. Pa kakva ti rekao, to imitacija kad si... Šta imitiraš ako tako gola i bosa? Kaže, imitiram Jugoslaviju. E,
Tu ja nju pošteno iskritikujem, rekao, sram te bilo, nismo goli bosi, rekao, lepo se nosimo. Mogli bi se nosimo i bolje, i tako. Rekao, dobro, sve pune ulice, puni hoteli, odmarališta, zimovanja, Kopaonik, Kranjske Gore, rekao, dobro, sad dužni smo nekoliko biliona tih dolara i šta je znam, rekao, to ćemo i da vratimo, malo danas, malo sutra, uglavnom malo... Pa mislim, sad ne rade banke, vratili bi mi to danas odmah. Ja u stvari sve to pričam samo da bi razbio tremu malo, a pogledam malo bolje, nisam ni znao da nam je Jugoslavija tako lepa u njenoj interpretaciji i imitaciji. Pogledam sve Dubodoline, Klisurice, Useci, Proseci, Brežuljci, u, reko, bogati, lepa nam je ova, reko, zemlja. Ja prihvatim igru, reko, ajde, kad si Jugoslavija, reko, ljubim te u sisak i u jedan i u drugi. Pa onda klizne malo nizbrdo, pa reko, ljubim te i u donji vaku. E sad ono će meni da se revanšira istom merom, pa kaže, oj, i ja tebe u dugu resu. Posle šta je bilo dalje, neću da vam pričam baš sve, jel da? Dobro. Znate šta, ja znam da večeras ima ovde zaista mnogo vaših omiljenih pevača i pesama i zašto da kradem to vaše vreme i njihovo. Ja mislim da sam dosta pričao, ako treba još jedan kratak vic na kraju i odoja. Još malo, evo, specijalno za mog druga koji mi je viknuo odozgo. Bolje odozgo nego... Ima jedan vic kratak, kaže, razgovaraju dvojica, pa pita jedan drugo, kaže, jeli, kaže, kako se na engleskom kaže lopo? Kaže, ovaj drugi, kaže se, hej. A kako se kaže dva lopova? Pa kaže se, hej, hej. A kako se kaže svi lopovi? E, kaže se, hej, Sloveni. Evo, hvala, ako nije bilo previše dobro, bar nije bilo ni dugo, prema tome, molim, još. Dobro, evo, mogu da vam kažem još jedan vic, pa... Vi znate šta su dilkarnice? To su one... Da, gde se popravljaju dile, kao ja, samo malo još gori slučaj. Evo, to je jednoj dilkarnici, prepukirano stanje, spavaju po dvojica u krevetu, vi znate, sad ima ta sida i te stvari. I doktor rešio da ih iskupi sve te dile, kao ja, malo samo da kažem, još teži. Iskupio ih ovako, nemoj da se ljute, ovako, kao što sad vi, ovako, sve tako. Ja sam rekao, izvinite, a doktor, izvinite, ko ja, ovako. I tako se oni gledaju, doktor hoće da proveri ovako koji su najmanje ono, mislim, pa da ih pusti kući. Pita jedno, kaže, koliko 8x8? Kaže, doktore, 102. A ovo kaže, ti ćeš kući, ali malo teže. Pita drugo, kaže, koliko 8x8, reci ti. Druže, kaže, doktore, direktore, bolnice, delkarnice, 8x8, kaže, ponedeljak. O, kaže, ništa. Pita treći, kaže, koliko 8x8? Malo porazmisli, kaže, 64. O, bravo, kaže, spakuj se, ti ideš odmah. Kući samo na reci, kaže, kako si pogodio? Kaže, doktore, jebote, ništa lakše, kaže, 102 manje ponedeljak.